Dobar dan, gledate Scenu. Nakon 5 godina pauze, voditeljka Radmila Rada Radenović vraća se na male ekrane. Emisiju koju će voditi emitovaće se u noćnom terminu, a evo koga sve voditeljka želi da ugosti u bračnom krevetu studija televizije Pink. Sve koje ću želeti ću imati. Sam ti sad to tako sad najbolje rekla. Sve što sam želela, to sam imala. Sve što sam imala, to sam želela. Hoćeš ime? Pa onda ću opet možda da ti otkrijem mog prvog gosta, a to ne želim. Svako ko je uradio nešto u svom životu i ko se bavi javnim poslom i uspešan je u tome čime se bavi, zašto da ne? Biće, nadam se, gost noćnog programa sredom u emisiji Rada sam, pa i u krevetu. Vrlo Goce tržan da ti bude u krevetu? Naravno, Goce super. Koga još? Goce živa vatra. Melania Trump. Kof, dobro, to su sad već pusti snovi, nešto na nivou to, Donald Trump, Melania Trump i malo pre pomenuti par Irina Šajk i Bradley Cooper, to su sad već neke želje koje trenutno nisu realne. Dragicu Nikolić? E, tu čelos su 15. na Sretenje u Beogradu, možda ih i dovedem u krevet. Dobro, a Dragicu Nikolić? Tomu i Dragicu, pa da, da. Da bih lepo spojila. Pa ja sam uvek između, ja sam uvek između. Pošto već 2 godine nema dečka, pred objektivom naše kamere raspisala je oglas za budućeg muža. Davno sam slobodna, već 2 godine sam emotivno otvorena za nove ljubavi. Nažalost, nisu mi se desile, ali nadam se da hoću u nekom narednom periodu, eto to sebi želim, to sam sebi poželila i za novu godinu. A i šta je još meni uvek smešno kada čujem ovakve izjave koje obično naše kolege vole da izvuku onako u naslov, kao slobodna sam i sama, to zvuči kao neki oglas, pa ajde onda da ga damo, ti i ja sad vezano za mene. Ja sad dajem oglas, da svi koji, ja sam slobodna i sama, slobodna i sama, priželjkujem ljubav. A šta je voditeljka poručila konkurenciji, pogledajte u nastavku emisije. A misliš u tom terminu, tome što će se emitovati na drugim televizijama, pa čuvajte se, od srede. Ovo je bilo sve za danas. Gledali ste Scenu, doviđenja.